Dobroveče i dobrodošli na naš prvi rođendan. Evo, meni je prvoj večeras pripala čast da pozdravim sve goste u restoranu Jesenin 2 i sve vas koji ste mali na ekranima. Kao što mi je pre godinu dana isto tako pripala čast da budem prvo lice koje se pojavilo na 50. kanalu televizije Sistem. U vremenu mi smo se malo proširili na 64. kanal kada je u pitanju novi čast, a ja se ovde nalazim ispred ekipe koja je potekla koju sam isto tako ja na neki način otvorila kada je u pitanju emitovanje uživo. Kao što se naš kanal proširio na 64. frekvenciju, isto tako se i naša ekipa koja je potekla iz te medijske kuće malo proširila, ali za sada smo mi ti koji vam se večeras predstavljamo. Dobro večer, dame i gospodo, moj pozdrav ispred ekipe televizije Sice, radio televizije Senjin, svodi se na ovo. Ko to možda zoomira? Ko slika? Mahni rukom ko slika. To je pozdrav za gledalce. To je sve. Pošto sam ja poznata po tome da puno pričam, bit ću sada malo kraća i reći ću da mi je jako žao što nisam krenula zajedno sa televizijom Tisa od samog početka, nego sam krenula negde, čini mi se, početkom decembra, jel da, Nina? Tako nekako, ako se dobro sećam, da kaže Nina, jedva su me dočekali, baš ti hvala, ne znam da li gledalci dele tvoje mišljenje. Divna jedna pozitivna atmosfera vlada na našoj televiziji. Mi smo ovo večerašnje druženje zamislili kao jednu skromnu proslavu našeg prvog rođendana, ali nisam očekivala da ćete se odazvati u tako velikom broju. Evo, ja ću vam poželjeti dobrodošlicu i dobroveče od srca i nadam se da ćemo se svi zajedno večeras lepo provesti. Posrećan nam rođendan. Dobroveče i sa moje strane. Pozdravljam sve goste televizije Tisa i čestitam vam svima naš zajednički prvi rođendan. Televizija Tisa je za mene nov početak. Posle jedne kratke pauze, opet sam se vratio na zadovoljstvo pre svega mojih prijatelja koji su me ubeđivali da treba da nastavim da radim ovaj posao koji inače volim. Između ostalog i zahvaljujući ovim ljudima koji su večeras sa mnom i naravno svima vama, našim dragim prijateljima. Ja bih ovom prilikom posebno pozdravio i kolege koji učestvuju u pripremi i realizaciji svih mojih emisija i naravno celokupnog programa televizije Tisa i nadam se da je pred nama jedno divno, lepo, romantično večer. Ja ne sumnjam, Miki, nema mesta sumnji da ćemo se večeras lepo provesti. Ja kao glavni i odgovorni urednik televizije Tisa odgovorno tvrdim da u životu nisam osjećala veće zadovoljstvo nego večeras, a imam nekog medijskog iskustva barem 10 godina. I nikad nisam radila nijedan posao koji mi je više prijao kao što mi prijao ovaj koji radim na televiziji Tisa. Nigde na svetu nećete sresti ovako pozitivnu ekipu, ovako mlade ljude puno entuzijazma na čelu sa velikim starim vukovima koji su potekli iz nekih drugih medijskih kuća. Želim da pozdravim i ostale voditelje i ostalu celu ekipu koja je iz Bečeja stigla, zahvaljujući Bečevi prevozu večeras, da bi vama ovde omogućila ovaj prenos. A pre svega želim da se zahvalim čoveku zbog koga smo mi svi ovde večeras, koji nam je omogućio da provedemo proteklu najlepšu godinu u svom životu i koji će nam omogućiti, nadam se, zapravo ćemo jedni drugima zajedno omogućiti da provedemo narednih barem stotina godina svi zajedno. Gospodin Zoran Ćirić, vlasnik kompanije Jesenin. S obzirom na to da je ovo termin kada ipak ide načina emisija, dakle MK Koktel, malo ćemo naći prepustiti mikrofon, znači, hvala ti. Uvek nešto o mom terminu, dragi gledalci, jel šta da radimo, uvek se nekako tako desi. Ali dobro, pošto sam ja na televiziji Tisa i uopšte u kompaniji Jesenin zadužena za muzički deo, te mi Nina prepustila mikrofon da ja predstavim naše prve goste, jel tako Nina? Da zapevaš, ne sad, ne. Ne, hvala kada se isključe kamere. Dobro, ja ću da predstavim vrlo spontano naše prve goste večeras. To je grupa Apsolutno romantično. Zapamtite, Apsolutno romantično. Ponovit ću još jednom. Dakle, jedni romantični, da li oženjeni ili neoženjeni, sada ćemo da ih pitamo momci. Zar je to bitno za ovakve momke? Misliš da nije? Mislim da nije.
Dobro, ako ti mićeš da nije, onda nećemo otkrivati tajnu. Ovo je Pera. Peru ćemo pitati sve što se tiče grupe Apsolutno romantično. Pojavio se CD, nove pesme, u kom su fazonu. Evo videoklip snimao Dragan Guzijan, direktor televizije Tisa, inače i to da kažemo. Pa pesme su u fazonu, kako, ja ne volim da definišem kakve su pesme. Imat ćete priliku, oni koji su ljubitelji dobre pesme, imat će priliku da čuju pesme kada budu kupili CD ili kasetu. Ja mislim da će im se dopasti. Grupa se zove Apsolutno romantično. Ja mislim da smo opravdali sasvim naziv koji smo dali grupi. Dobro, onda da ne širimo priču na to da li je muzika zabavna, narodna, brza ili spora, predlažem da krenemo sa prvom pesmom grupe Apsolutno romantično, Apsolutno uživo, iz restorana Jesenjin 2, koji se nalazi u ulici Pete Pišandora 30. Još jednom sreća nama rođendana, vama dragi gosti, lep provod večeras i vama dragi gledaoci takođe. Apsolutno romantično za početak, izvolite. Već sam mi je žal što neću biti s tobom, već sam mi je žal, mada tu si kraj mene, i što stalo gubim ono do čega mi je stalo, i ko je to tu u duši posejao, i što stalo gubim ono do čega mi je stalo, i ko je to tu u duši posejao. Opijen od prve čaše, pašću tu, pašću tu, pašću tu. Vodite me kuda znate, razbit ću, razbit ću, razbit ću. Svaku moju čašu je začarala tuga, ne verujem nikome, ne treba mi druga. Opijen od prve čaše, pašću tu, pašću tu, pašću tu. Vodite me kuda znate, razbit ću, razbit ću, razbit ću. Svaku moju čašu je začarala tuga, ne verujem nikome, ne treba mi druga. Protiv svoje volje, da ja tužan budem. Kamenje u srcu, pustilo je kore. Da teško je danas, voleti i biti voljen. Kamenje u srcu, pustilo je kore. Da teško je danas, voleti i biti voljen. Opijen od prve čaše, baš ću tu, baš ću tu, baš ću tu. Vodite me kuda znate, razbit ću, razbit ću, razbit ću. Svaku moju čašu je začarala tuga, ne verujem nikome, ne treba mi druga. Opijen od prve čaše, baš ću tu, baš ću tu, baš ću tu. Vodite me kuda znate, razbit ću, razbit ću, slomit ću. Svaku moju čašu je začarala tuga, ne verujem nikome, ne treba mi druga. Thank you.
osjećam dok posmatram lasta, kako moje srce raste, kad se vratim iz daljine, uvek tako je. I onda tonem u zvuke meke, zavičaja pokraj reke, i pružam usne kiši iz visine. Dunave, šta bih ja bez tebe, Novi Sad, kao novi dan, u tebi ja doživek strast i prvu ljubav znaj. Dunave, šta bih ja bez tebe, osmehnje, kao novi dan, u tebi ja doživek strast i prvu ljubav znaj. Nikom ljubav nisam dao, kako bih mogao, kako bih hteo, tebi želim dati sve, da nas ne rastave. Jer tonem u zvuke meke, zavičaja pokraj reke, i pružam usne kiši iz visine. Dunave, šta bih ja bez tebe, Novi Sad, kao novi dan, u tebi ja doživet strast i prvu ljubav znaj. Dunave, šta bih ja bez tebe, osmetnje, kao novi dan, u tebi ja doživet strast i prvu ljubav znaj. Da li se sada čujemo? Da, posle ove lepe muzičke numere, poštovani prijatelji, dozvolite mi da predstavim našeg prvog večerašnjeg gosta ovako zvanično. Gospodin Dragan Jovanović, generalni direktor akcionarskog društva Kolos osiguranje. Dobroveče, dobrodošli. Drago mi je, izuzetno mi je drago da vas vidim večer. Dobroveče, dobrodošli. Inače, ja nisam gost u ovoj kući, ja sam poslovni partner, jer od početka rada ove kompanije, da kada mi sarađujemo i to na zadovoljstvo i Kolos osiguranja, a nadam se i vlasnika Tise i Jeseljina i od. Kolos osiguranje je jedna od, mogu slobodno da kažem, najvećih osiguravajućih kuća u našoj zemlji. Mi smo tokom protekle godine nekoliko puta bili u prilici da govorimo između ostalog i o vašim problemima. Nadam se da su se stvari u međuvremenu izmenile. Pa jesu, Kolos osiguranje ove godine slavi 30 godina boravka na terenu Srbije, na terenima, na zadovoljstvo naših osiguranika. Pored standardnih programa osiguranja, imovine, lica, motornih vozila i ostalo, trenutno je najaktuelnije osiguranje kredita za kupovinu vozila. To ste verovatno čuli, vaši gledalci, da trenutno kompletan Peugeot program preko Verano Motors i Komercijalne banke mi osiguravamo i mogu vam reći da je izuzetno dobro. Vi ste posljednjih godina prisutni na prostoru Vojvodine, bez, kako ste mi svojevremeno rekli, neke namere da konkurišete drugim velikim osiguravajućim kućama, ali činjenica je da se za vas čuje, između ostalog i zahvaljujući televiziji TISA, ali moram da pohvalim i vaše novosadske saradnike, moje drage prijatelje koji su večeras također zajedno sa nama. A normalno da nije ovakvih ljudi, a oni su, mislim, odabrali pravu firmu u kojoj će raditi, a nadam se da ni ja nisam pogrešio, bar za sada,
nisam pogrešio. Dobro, i evo za sam kraj ovog kratkog predstavljanja Kolos osiguranja, da kažemo reč da je o nekim poslovnim planovima. Da li uopšte u sadašnjoj ekonomskoj situaciji moguće planirati neke uslovno rečeno ozbiljnije poslovne poduhvate? A vrlo je teško, kao i svim finansijskim organizacijama, posebno bankama, i nama je izuzetno teško zbog praćenja cenzusa obaveznog od 2,5 miliona dolara i usklađivanja, svakodnevnog usklađivanja. Međutim, postoji izuzetno interesovanje posebno stranih ulagača, banaka iz inostranstva u kuće kao što smo mi ili kompanije kao Dunav, DDOR i ostalo, jer mi mislimo da smo tu negde zajedno. Mislim da ćemo prelazići to sve. Najbitnije je da će za sigurno jedno mjesec, dva dana, odnosno kraja juna, ponovo doneti novi zakon o osiguranju koji će mnoge stvari regulisati, da će se ukinuti granično osiguranje, ućemo u sistem interbiro sporazum, gdje će nam biti slobodan ulaz u sve evropske zemlje, a normalno i njima kod nas. Tako da u planu su veliki poslovi i nadam se da ćemo na zadovoljstvo naših osiguranika obaviti sve to korektno i kako treba, kao do sada. Dobro, mi smo dužni samo još večera svim prisutnim posetiocima restorana Jesenjin 2 i gledalcima televizije Tisa da otkrijemo još jednu tajnu, odnosno preciznije da pozdravimo dva momka, dva vaša sina koji su trenutno pripadnici Vojske Jugoslavije koji se nalaze ovdje u Novom Sadu. Da, tačno, oni su u kasarni Jugovićevo, tu su kod vas i izuzetno su zadovoljni. Ne samo vojničkim životom, a posebno van kasarne života. Verovatno im se dopadaju šarmantne Novosađane. Hvala vam puno, nadam se da ćemo se ponovo uskoro vidjeti i da ćemo ponovo razgovarati o lepim stvarima. Hvala i vama. Sreće. Budi kraj mene,
brata svog. Samo da si dušo opevio srca mog. Nema dana kada na te ne pomislim, kako da se onda i ja si pomirim. Jer dao bi se godine, mladosti sve, da si opet kraj mene. Jer ovo nije ni vrijeme ni mjesto za to. Nešto je u nama, do pola sveto, a od pola prokleto. Nije sreća, para puna vreća, to znaju oni što je imaju. Nema puta, od tijela do tijela, duše jedna drugoj putuju. Godina mala si me, znam kad s kim i kako vatreno. Pogledaj me zadnji put bar to, nek bude fair, nek bude iskreno. Čude ne postoje, svaki naš korak je put koji moramo preć. Biće bolje za oboje ako prešutimo ono što htjeli smo reći. Živi život između dva straha, bez jednog trena predaha. Sluti kakav će to biti muk, kad odirne se glas koji nema zvuk. Godina mama roci me, znam kad i s kim i kako vatreno. Pogledaj me zadnji put bar to, nek bude fair, nek bude iskreno. Maestro Borga. Zuj, kažu da u programu ne zujimo. Za one koji ne znaju, mada ne verujem da u Novom Sadu, a boga mi ni u Vojvodini, a boga mi ni u Srbiji, nema onih koji ne znaju. Bio ovo Kogo Band, ja molim jedan ponov aplauza za Kogo Band u pojačanom izdanju. Gospodin Vorga za klavijaturama ovog puta, ove sa Đoleta. A mi nastavljamo program dalje u prijatnoj, lepoj atmosferi. Nismo vam odmah najavili ko će nam sve večeras gostovati, nismo namerno, da biste vi do kraja bili iznenađivani i iznenađivani. No, ovo sigurno zapravo čovjek koji stoje pored mene nije ovo. Sigurno nije iznenađenje za vas ukoliko ste redovan gledalac televizije Tisa, kompanije Jesenjin, onda vam je ovo lice dobro poznato. Saša Knežević, dobroveče, dobrodošao, srećen ti rođendan. Dobroveče, hvala također.
Saša inače počeo sa emisijom Kafa Sa, pa je onda nastavio Otkos. Saša, molim te za kratke utiske o proteklih godinu dana. Pa šta da kažem, između mene i televizije Tise, kao prepostavljam između svih mojih kolega, desila se jedna velika ljubav. Prvo sam ja ušao u Tisu, posla ona u mene. Hoću da kažem, prvo sam ja došao na audiciju, bio primljen, a posle se Tisa podvukla pod kožu. I jednostavno ne mogu više bez nje. I naravno, najlepši godinu dana u životu je, eto, baš to, znači televizija Tisa. Sale, da li tebi ovo prvo medijsko iskustvo? Pa nije, pre toga sam radio na Radio Bečeju, godinama. Da. Tako da, a što se tiče televizijskog, naravno, to je prvo. I najlepše, i najdraže. I za sad ti odlično ide i sve si bolje i bolje, odgovorno tvrdim. Saša, kakvu budućnost predviđaš televiziji Tisa? Kakvu budućnost? Pa naravno, najlepšu. Najlepšu i najsjajniju. Gospodo, bio ovo Saša Knežević, poznati kao voditelj emisije Otkos, a sada Kogo Band nastavlja da vas zabavlja. Uživajte.
Nadam se da uživate u pesmi Kogo benda. A ja ću sada da vam predstavim našu veliku drugaricu, prijatelja televizije Tisa i kompanije Jesenjin, Kseniju Mijatović. Ksenija! Ne, dogovaraju se, dragi gosti. Ksenija se dogovara, da li će iz D-dura, E-mola ili Cis-dura. Vidjet ćemo, dakle. Dobro, evo, dobila si već aplauz, nisi čula, molim vas da se ponovi aplauz. Dobrodošla. Hvala lepo, bolje vas našla. Nataša me trepala ovde, večeras, ja uopšte nisam planirala da pevam, ja trebala sam gol. Pogotovo što patim od ove polenske alergije, pa nam sam uspela ovih zadani festivalske pesme za Budvu i Herceg Novi da otpevam, ali to nema veze. Dobro, kaži ti nama, je tvoje dete dobro, kako je sinčić? Neću o porodici i privatnim stvarima, ja sam dobro, karijera ide odlično. Dobro, znači i sin je dobro, a kaži nam ovaj spremno, šta ti već rekla, pesma Herceg Novi je budma, da. Dobro, to je sve gotovo, spremno? Pa nije otpevano, pošto imam problema sa polenskim kijavicama i alergijama, ali ja mislim da ću sledeće nedelje to završiti, mislim. Ja se nadam da ćeš i dalje biti prijatelj kompanije Jesenjin i naše televizije, da ćeš se odazivati. Prvo čestitam na otvaranju jednog ovako lepog restorana. Nadam se da će da vam radi i živi onako kako živi onaj prvi. Eto tako, puno sreće i uspeha. Hvala ti, Ksenija. I evo, na naš nagovor, Ksenija će da otpeva jednu pesmu. Nadam se da ste se dogovorili. Da li će to biti Doris Dragović ili nešto Ksenijino? Idemo, krećemo. Dogovoreno. Pa se vratiš u moj dar Izdaju se duh i tijelo kad se ugledam A ti ne bi, a ti ne bi, ne bi bio to Da ne ljubiš me Anđeo, ja se zovem ljubav Sreća mi je prezime Ako hoćeš uzmi moje i odvedi me Svane, svane, osvane mi jutro na srcu I ja osvanem u tvoju suzo To mi radi to, to je jedino Ljubi, ljubi me, to je najbolje Svo se ne pamti, dobro da je to To mi radi nesrećo To mi radi to, to je jedino Ljubi, ljubi me, to je najbolje Svo se ne pamti, dobro da je Ja se zovem ljubav, sreća mi je prezime Ako hoćeš uzmi moje i odvedi me Svane, svane, osvane mi jutro na srcu I ja osvanem u tvoju suzo Ne bi bio to da ne ljubiš me To mi radi to, to je jedino Ljubi, ljubi me, to je najbolje Svo se ne pamti, dobro sve Mrva osjetan sam ja A ljubav mi do neba sja Mrva osjetan si ti A skupa smo najjači mi To mi radi to, to je jedino Ljubi, ljubi me, to je najbolje Svo se ne pamti, dobro da je to To mi radi me srećo To mi radi to, to je jedino Ljubi, ljubi me, to je najbolje Svo se ne pamti, dobro da je to Hvala, Ksenija. Da, napolju se dobro čuli smo. Dok se Ksenija malo rasladi napolju, mislim da bi Viša trebao da preuzme. Da mu ugljiski. Hoće, samo da ovi ne krenu da sviraju. Jer ako počnem da pevam, isprazniću lagano i na nametljivo restoran Jesenji 2. Dame i gospod, vi gledate rođendansku emisiju
televizije Tisa, radio televizije Jesenjin, večeras iz restorana Jesenjin 2 u Pete Fišandor ulici broj 30. Pored mene je gospodin Kazimir Petković. Dobroveče gospodine Petković, Višeslav Petković, drago mi. Nisam Petković, nego Petrović. A dobro, jedno slovo, tu smo negde. Gospodin Kazimir Petrović je, nam je gost, gost je 68. Međunarodnog poljoprivrednog sajma, najveće sajmske manifestacije u zemlji, najveće u poslednjih 10 godina. Gost koji dolazi ispred INE. Da. Posle koliko godina u Novom Sadu? 12. Posle 12 godina ponovo na ovim prostorima. Jel nedostaje Novi Sad? Je. Kako vam se čini nakon 12 godina? Pa ko da smo se jučer, prošle godine bili, pa evo opet došli. postoje neke kompanije, postoje neki proizvodi za kojima su u zemlji Srbiji patili ovih 10-12 godina. Recimo, ja mislim da će Jukom sada da nadomesti nedostatak fruktala, ali zato INA, ja verujem da kad opet dođe ovde, da će biti redovi. Pa eto, INA je polako krenula sa distribucijom svojih proizvoda na ove prostore preko Beopetrola. Mada mi imamo ovde vašeg brata od tetke, Beopetrol. Da, brat od tetke je, točno. Reci mi, gospodine Petroviću, ovo ovde, šta je to? Ovaj buket? Pa evo da mi skratimo, ja sam danas ovdje gost i čuo sam da vi slavite godinu dana, svoj prvi rođendan. Pa evo, muški manijere da se poklanja cvijeće, ali čuo sam da imate 7 članova ženske posade, pa svakoj dami jedan cvijet od INE Zagreb. Čestitam vam godišnicu. Hvala puno. Lepi maniri na koje smo navikli. Evo, za kraj da mi vama ispunimo neku muzičku želju. Tamburaše ste ovih dana, nadam se, uspeli da pronađete i da ih slušate. Ali večeras Evergreen, najbolji klubski bend u Vojvodini. Pa ajde, ako može, Čerge neku puknu. Čerge, dok se oni sad saberu i oduzmu da ja podelim ove ruže. Hvala vam još jednom i vidimo se. Nećemo čekati godinu dana, mnogo brže. Pa vjerojatno. Stari cigan, bolno je časa. Napušten od svih. Violina guši njegov bol. Suze tope glas. Čerge, pokraj njega idu prazna. Duša tiho je ca ostala je samo prazna čaša. Ostala je samo prazna čaša. Zahvaljujem se za ružu. A i budućeg direktora Beopetrola, Stevana Gavanskog, mog imenjaka. Hvala. U tu dugu, hladnu, zimsku noć, prestate da kuca. Što se staro, koga slomi bol, čemerno, života. Čerge, pokraj njega idu prazna, duša tiho je ca ostala je samo prazna čaša. Čerge, pokraj njega idu
samo prazna čaša. Ostala je samo prazna čaša. Le, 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 le. Čerge, pokraj njega i tu prazna. Duša tiho je ča. Ostala je samo prazna čaša. Hvala lepo. Nadam se... I se čujemo, čujemo se. Nadam se da ste uživali u pesmi Kogo benda. A ja ću sada da pozdravim meni dragu prijateljicu, a i vama, drage gledaoci, sigurna sam, pošto je jedna jako gledana emisija na televiziji Pink, nedeljom Svet Plus. Jelena Bačić, jeste, ja se znamo dugi niz godina, mislim, punu deceniju. Da, pošto mi je supruga ovde preko puta opominje me da kažem i udato prezime, Bačić Alimpić. Izvinjavam se suprugu, ono Alimpić smo zaboravili, jeste, da li ti je lepo ovde kod nas? Jeste, divno mi je i jako mi je drago zbog vas i hoću da budete, rekla sam i gospodinu Ćiriću, još širi, veći, lepši ne možete biti, pošto ste već dovoljno lepi, bolji uvek. Jel' tako? Kao i svi mi, super je, stvarno je jako lepo. Odlično, ja moram samo da ti pohvalim emisiju, da ti kažem da je zaista gledana i ovaj fino se ti snalaziš tamo, onako na sebi si zipiča nate. Hvala, pa borim se, koliko mogu. I uspevaš o tome, hvala ti što si došla, uživaj i dalje. Alimpić, Alimpić, aha, eto, da ponovimo i to. I ja bih sad zamolila Kogo band da nam odsvira još jednu pesmu, a potom nadam se da će vlasnik kompanije Jesenjin da vam uputi par reči. Dakle, ponovo Kogo band za vas i još jedna lepa pesma. Pa mislim, ja uvek imam neku muzičku želju, ali bolje da pitamo nekog od naših posetilaca kasnije. Ja, mi ćemo da krenemo. Izvolite. Kreni, u mom srcu meni kreni, šta ću takvoj ženi ja, znam da nisam Bog zna šta. Hajde, hajde, kreni, al se ne okreni, kreni, nikom ne spomeni to, da smo bili zajedno. Kasno je za mene, ti se spasi drugome, drugome, život kraći, idi sad, idi sad, dok još imaš ko. Kasno je za mene, ti se spasi, tjela bi, tjela bi, sreća da si, ne žali, ne brini, jer ja ću po svom. Kreni, u mom srcu meni kreni, šta ću takvoj ženi ja, znam da nisam Bog zna šta. Hajde, hajde, kreni, al se ne okreni, kreni, nikom ne spomeni to, da smo bili zajedno. Kasno je za mene, ti se spasi, drugome, drugome, život krasi, idi sad, idi sad, dok još imaš ko. Ne žali, ne brini, jer ja ću pod svom. Hvala lepo. Hvala lepo. Jesa. Čujem li se, čujem se. Slikaš me, Sićo.
Dame i gospodo, pored mene izvršni direktor Novosadskog sajma i glavni odgovorni urednik radio sajma, gospodin Miroslav Božin. Dobroveče, dobro nam došli. Glavni urednik. Glavni urednik, kako sam ja rekao? Glavni odgovor, nisam odgovor, ja ne odgovaram, ja sam glavni. Samo komandujete? Jeste. A to je lepše mnogo. Gospodine Božin, mi smo vas ukrali, pošto znamo da ovih desetak dana, a Boga mi i mnogo dana pre toga, ali naročito ovih desetak dana, ste maltene 24 sata na nogama. Pa jesmo, nama je drago što smo napravili ovaj sajam koji je izuzetan, veliki broj vaših gosti su inače i naši gosti i mislimo da je ovaj sajam dobar i da će svi biti zadovoljni. Zadovoljni smo također što smo ove godine uspostavili saradnju sa televizijom TISA, što TISA ima sajmoramu koja se emituje svaki dan uveče, ne znamo tačno vreme, rekli smo ono da ćemo napraviti kviz da gledalci pogađaju kad će da počne, ali uglavnom da počinje. I da se emituje i veoma smo zadovoljni kako vi pravite te priloge. Jedino ono, jesmo imali danas iz onih štala? Nismo. Jesmo, jesmo. Jesmo, bilo ono gro-gro. Bilo je, nije bilo gro-gro, nego je bilo mali Gustav je pokazan koji se bori da stane na noge. Mi smo, Boga mi, stali posle godinu dana. Jel se Gustav zove? Tele ono malo nedonošće. To je već oteljeno prvi dan sajma. Da, ali ima još malih problema, evo, klecajmo još kolenca. Gospodine Božin, jesam ja to mogao da zaključim da je vama omiljena ekipa, ekipa televizije TISA kad su u televiziji u pitanju? U svakom slučaju, ja svakoj televiziji kažem da je naša omiljena ekipa. Diplomatski odgovor. Mi ćemo ovako da Novosadskom sajmu preko veze, odnosno preko reda, preko debele veze i preko reda uručimo ovu zahvalnicu. To bi inače trebao vlasnik kompanije Dučin, ali učinit ću ja, nećemo se ljubiti sa nekim od vaših članova, može da se ljubi, ili vi sa nekom od naših voditeljka. Da, bolje da smo razmenili članice. Slažem se. I ovako, na kraju samo da vam se zahvalim u ime 1900 izlagača iz 51 zemlje, koji su oduševljeni onim kako ste organizovali ovaj sajam, jer ste sasvim sigurno osvetlali obraz ne samo Novom Sadu, Srpskoj etini, nego Boga mi zemlji Srbiji posle 12 godina izolacije. Tako da očekujem da sledeće godine proširujete vaše kapacitete i ovaj mesto. Pa mi svake godine organizujemo najbolje kao što znamo, ali ove godine smo imali sreću da smo imali više izlagača. Hvala još jednom i čestitam. Hvala i vama i srećan rođendan televizije TISA, s tim što sam ja jedno 50 godina stariji od televizije, meni isto danas rođendan. Pa to je, sad ćemo morati se izljubimo ipak. Ajmo sad neku finu, prigodnu pjesmicu. Koga bend? The best club band in Vojvodina. Hajmo da vas čujemo. Try to break me with goodbye. You think I trembled? You think I'd lay down and die?
Hvala Kogo bendu, čućete ih kasnije ponovo. Evo Dule Munčan, naš drug, inače glavni odgovorni urednik NS Folk Radija, unosi harmoniku, tako da pretpostavljate šta sada sledi. No, pre toga ja bih zamolila vlasnika kompanije Jesenjin, gospodina Zorana Ćirića, da izađe pred goste i pred naše drage gledaoce koji su sada pred malim ekranima i gledaju nas i uputi par reči. Hvala ti, Nataša. Ja sam jutro si jako rano ustao, uzbuđen što je danas rođen na televiziji. U 7 sam bio u kancelariji i pisao govor. I prije sat vremena tražim, taj govor izgubio. Ovi mi predlažu, kaže, ajde... Ajde iz duše, onda bi to bilo nešto drugo. Nisam to uradio, nego sam trčao u kuhinju pa pisao novi govor. Pomalo sam se sećao jutra i evo taj govor sad ovako glasi. Dragi prijatelji, dobrodošli u kuću Jesenjin. Dobrodošli na proslavu povodom prve godine rada televizije Jesenjin Tisa. Srce mi je ponovo puno. Ja se osjećam moćno samo kada oko sebe imam puno prijatelja i ljudi koji zrače pozitivnom energijom, a večeras sam jako moćan jer ste svi oko mene moji dragi prijatelji i ljudi sa puno pozitivne energije. Ova kuća, pored toga čime se bavi, brine se da okupi oko sebe prijatelje i ljude na koje može da računa. Ja računam na vas, a vi možete računati na mene, ko to do sada nije ukapirao. Danas, kada televizija Tisa slavi prvi rođendan, posebno sam ponosan na tu kuću na koju sada svi gledaju jednim drugim očima u odnosu na dan kada je počela sa radom i otvorila se televizija Tisa Jesenjin. Danas ovu kuću svi gledaju drugim očima i svi respektuju i gledaju sa uvažavanjem ovu kuću. Ja se ponosim time. Ponosim se i sa ekipom koja je napravila ovo što se zove, makar u mojoj glavi, najgledanija televizija u nekim tamo sredinama. Hvala svima koji ste došli ovde da uveličate ovaj dan. Hvala posebno gradonačelniku, prvom čoveku ovoga grada, na prisustvu. Hvala firmama koje su pomogle i pratile razvoj televizije Tisa. Hvala svima koji su verovali i još uvek veruju u nas. Hvala mojim saradnicima, hvala mojoj porodici na strpljenju i neka mi oproste ako nekada nije bilo sve onako kako bi oni želeli. Hvala Bogu i zvezdama što su namestili da ja budem srećan, da oko mene budu ovi ljudi koji jesu. Hvala što sam na čelu ove kuće i ovog kolektiva koji će dokazati da možemo i hoćemo i bit ćemo najbolji. Srećno vam svima u narednim danima i svima koji danas slave rođendan. Puno sreće, posebno jednoj maloj Ani koja se noćas rodila od našeg radnika Mladena. Neka vas Bog čuva i prati sreća i neka se svi nalazimo i narednih dana, meseci i godina u Jesenjinu i neka život bude pesma kao Jesenjinova pesma. Živjeli svima. Ja prosto nemam reči nakon ovog govora. Ja ne znam, mislim da se gospodin Ćirić neće ljutiti ako ga oslovim sa Ćira, pošto ga svi tako zovemo.
Ovo je bio jedan lep, baš iz duše, kako je sam rekao govor. I ja bih vas zamolila za još jedan veliki aplauz. Mi ćemo se truditi da njegovo srce i dalje bude puno i da dalje ostanemo najgledaniji. Jel' tako, draga ekipa i kolege? Tako je, dobro. Hvala Ćiri, a mi ćemo da pređemo na drugu stranu sale i da pozdravimo jednu damu koja se zove Dragica Radosavljević Cakana. Cakana, dobrodošla u restoran Jesenjin. Jel' ova ili ova? Hvala lepo, bolje vas našla. I eto, jedino da se pridružim čestitkama za prvi rođendan. To je najvažniji rođendan i nadam se da će da bude srećno ovo slavlje. Naravno da pozdravim kompaniju Jesenjin i ekipu koja je realizovala ovaj ceo program. Hvala Cakani što je došla. Cakana, možemo polako zajedno da krenemo do bine, da Cakana naravno nama nešto i zapeva večeras. A ja ću poželjeti da nam i dalje budeš takav prijatelj kakav si bila do sada, pošto si nam stalno izlazila u susret kad god je trebalo. I kaži mi ovaj, da li želiš ili ne da sada pričamo o tome šta si, gde si trenutno, šta radiš, ili samo da onako zapevamo od srca? Najbolje je da zapevamo. Neko je misli. Važi, dakle, za sve vas Cakana, kaži mi samo da li će to biti neke tvoje pesme ili one stare izvorne koje svi volimo. Pa pošto volite stare izvorne pesme, mogu ja ovaj metod? Možeš, možeš. Volite stare izvorne pesme, a ja znam da su ovde mnogi poželili da čuju neke od starih pesama, ja ću neke stare pesme da ostavim. Izvoli, dakle, Cakana. Hvala vam. Evo, ne znam da li da...
pored mnogobrojnih dragih gosti večeras, svojim prisustvom nas je počastvao gradonačelnik Novog Sada, gospodin Borislav Novaković. Dobroveče i dobrodošli na proslavu prvog rođendana televizije Tisa, radio televizije Senjin. Pa, dobroveče i prvi rođendan televizije Tisa, bez obzira što je formalno sedište u Bečeju, je rođendan i za ovaj grad, pošto najveći deo gledalaca, siguran sam, upravo jesu Novosađani. Jeste, a naročito zbog toga što će već drugi rođendan biti proslavljen u ovom gradu. Pa to bi bilo sjajno, jer naš princip je da je novosadsko tržište otvoreno za sve i da svi mogu da dođu, a da ostanu samo oni najbolji, a siguran sam da vi spadate u ovu drugu kategoriju. Gospodine Novakoviću, mi smo se potrudili da najbolje okupimo ovde i nakon nekoliko godina ponovo u Novom Sadu napravimo veliku i moćnu televiziju, kakva je jedna nekad bila. I upravo sam hteo da vas pitam, hoće li konačno biti mogućnosti, da li će nestati monopola i da li će se pružiti šansa da Novi Sad dobije jednu veliku, ozbiljnu televiziju sa neograničenim mogućnostima? Mislim da to u ovom trenutku zavisi samo od vas, znači apsolutno raspoloženje da se konkurentska utakmica otvori u Novom Sadu postoji i u Novom Sadu najgledaniji i najuticajniji treba da bude onaj koji ima najbolji program, a uveren sam da vi u toj igri imate šta da ponudite. I te kako? Što se tiče vašeg dela posla, hoće li Novi Sad ponovo biti srpska Atina? Pa ja mislim da on već jeste, ali Novi Sad ne treba da se meri po onome što su drugi gradovi oko njega, nego treba da se meri vlastitim kriterijumima. U tom smislu treba još da napredujemo, a to da smo najbolji i da nam Beograd, Niš, Kragujevac i ostale varoši nisu za poređenje, to je poznata stvar. Dobro, to bi moglo nekako da se prenesi na ovu televiziju, recimo za godinu dana već. Ja bih vas zamolio da nam kažete svoju muzičku želju, sad da li ćete, evo, Sakana je spremna, ili možda neki evergreen, zavisi šta budete hteli, da li ćemo odmah da ispunimo želju ili malo kasnije? Potpuno sam zatečen i ne znam šta je Sakanin repertoar, ali da znam, naručio bih. Možda da se kratko konsultujemo. Pa onda u Novom Sadu. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Gradonačelnika u Novom Sadu, gde se zapravo i nalazimo.
specijalno za gospodina gradonačelnika u Novome Sadu, a i koja bi druga pesma, je li tako? A mi ćemo da pređemo i da dođemo ovde, da pozdravimo gospodina Dragana Čapelju, koji je veliki prijatelj kompanije Jesenjin i televizije Tisa. Dragane, zdravo, dobrodošao. Bolje vas našao, ovo je bilo lepše nego prošli put. Jel' tako, dakle, bolji provod. Jel' ti se sviđa kako Cakana peva? Kako da ne, ona je moje godište, inače. Mislim da ne kažemo koje godište. Ajde, sad nećemo o godištu, mislim, kada su dame u pitanju. A ovo je Igor, jedan mladi, šarmantan momak, inače vlasnik, to će gledalci M kako htela znati, firme TNT Group iz Novog Sada, koju ja stalno pominjem. U pitanju je sve što vam treba za vaš automobil. Šta da vam kažem, sada da ne idemo u detalje. I evo, ja ću Igoru da dodelim jednu zahvalnicu za zaista nesebičnu podršku i jednu lepu saradnju koju smo imali do sada. Nadam se da će tako biti i u buduće, Igore. Naravno. I ja da se vama zahvalim, pošto ste vi bili na otvaranju naše prodavnice biciklova i biciklo opreme, koja je najbolja u gradu. Naš plan se polako ostvaruje da kompletan Novi Sad vozi naše biciklove. Nadamo se da ćemo uz pomoć grada uspeti da organizujemo nešto što Novom Sadu fali. Da, ako ne ovog proleća, ono na jesen, organizujemo jednu veliku biciklijadu i da time zaokružimo naše želje, tako i naše planove. Ja sam sigurna da ćemo mi to zajedničkim snagama ostvariti, a ja predlažem, pošto znam da Cakana jako lepo peva numeru Ječam žnjela, jel može Ječam žnjela ili nešto drugo, ne insistiram. Dobro, važi.
stakana. Ja ću vam posle vratiti, dobro. Evo, došli smo do jednog od oficijalnih delova večera gde ćemo da se zahvalimo nekolicini ljudi koji su doprineli da televizija Tisa, kompanija Jesenjin, izgleda i zvuči ovako kako izgleda i zvuči. I pod broj jedan, pošto već sede zajedno, gospodin Ćirić će da uruči prvu zahvalnicu gospodinu Borislavu Novakoviću. Hoćemo li reći nešto? Gradonačelnik je jednom prilikom pružio podršku televiziji Tisa sa svojom jednom emisijom u Bečeju i mi mu se posebno za to zahvaljujemo i još se zahvaljujemo što se odazvao našem pozivu večeras. Pa hvala televiziji Tisa. Prvo, volim vas zato što ste lepršavi i neopterećujući i zato što u sva čovjek može da se opusti, a ljudi više ne vole mudrijaške televizije. Drugo, volim vas zato što ste atraktivni, ali niste površni. I treće, volim vas zato što ste informativni, a to je najviše što može da se kaže za jednu televiziju. Čestitam prvi rođendan. Hvala puno. Ja ću sad moliti pomoć asistenciju. Jedno, Naćo, možeš ti, molim te, da mi pomogneš. Evo ovako, da zajedno mi sad to listamo. Dakle, zahvalnica Magic Boxu, zatim gospodinu Zoranu Stojišinu, koji trenutno nije sa nama, to je gradonačelnik Bečeja, Spensu, zatim Bonelu iz Odžaka, ne znam da li je neko stigao iz Bonela, ne. Restoranu Largos, veliki pozdrav, ja molim aplauz za restoran Largos. Ekipa televizije Tise najviše voli restoran Largos i restoran Ada. Zatim Foto Sretenović, fotostudio također iz Bečeja. 8. oktobar iz Bečeja, čiju smo čestitku danas na našu veliku radost i veselje dobili. Zatim preduzeću Soja Protein iz Bečeja, restoranu Nada također iz Bečeja, hotelu Bela Lađa u kojem se i nalazi televizija Tisa. Zatim Bečajki iz Bečeja, preduzeću Primatron iz Novog Sada, kompaniji Rodić također iz Novog Sada, LT iz Novog Sada, imamo li predstavnika iz LT? Ne, ali svakako mislimo na nas, na njih i oni na nas. Zatim gospodinu Slavku Stevanoviću, zatim tu je Bečaj prevoz iz Bečaja, ne znam da li je neko iz Bečaj prevoza ovde spava, dobro, ima da nas vozi za Bečaj nazad. I tu smo stigli do kraja prve grupe ljudi, a ova druga gomilica su svi prisutni, ali ćemo ih samo pozdraviti da ne bi oduzimali dragoceno vreme gledaocima kraj malih ekrana. Dakle, zahvalnicu dodeljujemo Građanskom listu. Aplauz, dobro. Zatim tu je NS Nedeljnik, Kibic Fenster, sve poznate, lepe i dobre novine, rado čitane novine u našem gradu. Tu su i Nedeljni oglasi, takođe prisutna gospoda. Zatim tu su BC Bank Kredit Beograd, Kolos Osiguranje, već smo ih videli, posle ćemo se iščestitati i izljubiti. Zatim Vaterpolo klubu Bečej, Bečejci su trenutno na putu za Dubrovnik. Znamo da sutra igraju, to jest već danas, Boga mi, i sutra, igraju utakmice i nadamo se da će odbraniti titulu evropskog prvaka. Želimo im to od sveg srca. Zatim gospodinu Đorđu Predinu, koji se zaista trudio da televiziju Tisa dočeka u svom gradu onako kako jednom domaćinu dolikuje da je dočeka. Dnevniku iz Novog Sada, videla sam Rušku negde, Ruška pozdrav, posle ćemo se podeliti. Novosadska banka također dobija zahvalnicu, zatim tu je ANC iz Novog Sada, Media Art Computers, također prisutni, pozdravljamo gospodu, Studio Škorpion, videla sam ih negde, no dobro, Pro Elektro iz Novog Sada, Media Plus iz Novog Sada, zatim gospodinu Aleksandru Trniniću, Mišo Mačak Band, koji će se malo kasnije videti i oni će dobiti zahvalnicu. Zatim tu su VP3366 Novi Sad. Tu je naravno i kompanija Svet na čelu sa gospodinom Čobanom, koji je napolju uvek u lepom okruženju. I to je otprilike samo deo ljudi koji su pomogli zaista na pravi način da ova televizija Tisa dođe do svog prvog rođendana. Nadam se da ćete pomoći da dođemo i tamo negde do 100. A jedan od ljudi koji je pomogao na samom početku i koji nikad nije izneverio televiziju Tisa
koji je dao ime emisiji Otkos, emisiji Kafa Sa i dao mnoge ideje našem programu, je gospodin Čedomir Keco. Ja molim da ga pozdravimo. Dobroveče, dobrodošli. Dobrodošli. Hvala lepo. Imate majicu vaterpolo kluba. Kako će proći večeri? Najbolje, kako budu mogli? Prvo, granicu su prošli, a dva sata su čekali. Znači, proći ćemo odlično uz podršku jednog velikog aplauza večeras. Mi smo na stalnoj vezi. Želimo da Bečej bude po drugi put prvak Evrope uz pomoć Tise, Bečeja, Srbije i Jugoslavije. Ja imam dve lepe vesti, jednu lošu. Lošu ćemo večeras preskočiti dalje. Nećemo. Novinarstvo je novinarstvo. Ovaj tim, nažalost, više nikad neće igrati zajedno. Oni su se potpisali u spomen Tisi, u spomen Bečeju, u spomen Jugoslaviji i u spomen najboljem vaterpolo sastavu Evrope u ovom veku. Nažalost, takva je sudbina sporta. Dve dobre vesti su. Mi imamo koncepciju, elaborat, podršku, da sačuvamo najbolji tim Evrope i bez nekih igrača koji neće biti iduće godine kada budemo slavili dve godine televizije Jesenjin, povlaka Tisa. I druga lepa vest je da su svi igrači sa gospodinom Predinom na čelu koji vodi ekspediciju čestitali rođendan Tisi, koja se rodila 10 dana pre Final Fora kada smo postali prvaci Evrope. Hvala lepo. Hvala lepo cijelom klubu i naravno ponovo puno sreće. Ja želim da vama, gospodinu Ćiriću, uručim u ime igrača kluba zaista evropskog u znak sećanja i na neko čuvanje ovog sastava ovaj poster sa potpisima od srca igrača i sa najlepšim željama da Tisa i dalje teče. Ako se nekad i bude zvala Jesenjin u Novom Sadu, nikome neće biti žao. Živjeli. Hvala. Zahvaljujem se Čedi i vaterpolo klubu Bečej. Kako on reče, mi smo počeli 10 dana sa radom prije nego što je vaterpolo klub Bečej postao prvak Evrope. Nadam se da za 10 godina ćemo mi biti prvaci Evrope. Televizija Jesenjin, svakako. Hvala lepo, nastavljamo program. Evo jedna lepa, baš onako stara makedonska pesma, svi volite da slušate. Zajdi, zajdi, jasno sunce. Zajdi, pomrači se. Jasno je
Hoćemo da se igramo malo Radio Jesenjina, pogodi gde sam. Kamermani, snimatelji, aha, tako. Pored mene Aneta Stojišić, pored mene su Aneta Stojišić i gospodin Dabižljević, Slaviša. Dama ima prednost. Aneta, vas dvoje ste takođe kao i Saša Knez prošli na audiciji. Da čujem utiske nakon godinu dana. U stvari nakon 13 meseci ono je bilo pre nego što smo krenuli. Pa mogu samo kratko da kažem da je televizija nešto najlepše što mi se dogodilo u životu. Najlepših godinu dana koje sam preživjela i hoću samo da kažem, vlasnik kompanije Jesenjin je rekao da bi bilo lepo, da bi on voleo da za 10 godina televizija Tisa bude prvak Evrope. Ja se iskreno nadam da će to da bude što pre. Mnogo ranije. Dobro, samo mi sad nećemo smeti audiciju da pravimo narednih 2 meseca dok ljudi ne zaborave sve ovo što ste rekli lepo jer nećemo moći da se odbranimo. Slaviša Dabižljević, glavni urednik emisije Otkos, koja je nakon nekoliko meseci prikazivanja uspela da stekne prilično popularnost i poštovanje, naročito u stručnim krugovima, a popularnost među individualnim proizvođačima i svima koji prate poljoprivrednu proizvodnju, svim firmama koje su angažovane oko toga. Slaviša, pre svega čestitka i da čujemo tvoje impresije. Hvala. Pa evo, želeo bih svima da se zahvalim. Želeo bih da čestitam ovaj naš prvi rođendan. Hvala svima što su došli. A inače, želimo da nastavimo i dalje tako da bi u narednim godinama uspeli da budemo još veća televizija. Da naš gazda Ćira bude nešto medijski magnat ko Ćirlu skoni. Recimo, e sad, razmišljaš li o Znanju i manju koja je nekad bila kultna emisija? Pa sad, ja mislim da ćemo prevazići Znanje i manje s ovom našom emisijom Otko što će biti. Da. I jesmo već... Da. Sigurno. Aneta... meni se čini da ti pripremaš neku seriju emisija za decu. Pa pripremam, mislim počeli smo već pa smo nešto stali, pa ja se nadam da ćemo nastaviti, ali u pripremi je još jedna interesantna emisija. Mogu da vam otkrijem, u pitanju je otkačeni video, ali neću ništa više da kažem, zato što će uskoro da počne da se emituje. Dovoljno, hvala vam, puno uspeha, idem ja do Naće. Naće, ti neko papirče držiš, hoćeš i ti da čitaš neki govor? Tu sam, neću da čitam govore. Nego ću da predstavim jednu mladu damu koja se zove Ksenija Mandić, jel' tako? I izdala je album za PGP RTS. Kako to ide, Ksenija? Pa lepo, ja sam za početak zadovoljna s obzirom da je materijal svež i pojavio se pre jedna 2 meseca, ali pre toga ja bih se pridružila vašim čestitkama za rođendan i naravno da poželim kompaniji Jesenjin sve najlepše u budućem radu. Hvala lepo i sada će Ksenija da nam otpeva jednu lepu narodnu pesmu, ne znam šta ste se dogovorili, čućemo još jednu, dve nekih malo narodnih nota, a kasnije ponovo prelazimo na zabavno. Može tako, Ksenija? Idemo. Tvoje pismo i nadam se svake noći da ćeš jednom iznenada
k meni doći, da ćeš jednom iznenada. U zavlje k meni doći, ja te pjesmom zove, žena tvoga milovanja, sliku tvoju ljubim, ljubim, ljubim svakog dana. Ja te pjesmom zove, žena tvoga milovanja, sliku tvoju ljubim, ljubim, ljubim svakog dana.
neka ljubav sve za jedan dan. Znam još uvijek sve koncepcija, osjećaje probudi u meni. Možeš reći da je svemu i nikada bi vjerovala ne bi, i nikada bi vjerovala ne bi. Hvala lepo, hvala puno. Hvala Kseni. A ja ću da predstavim još jednog velikog prijatelja kompanije Jesenjin i televizije Tisa, gospodina Mladena Milivojevića. Mladene, zdravo, dobrodošao. Hvala Nataša, bolje vas našao, zahvaljujem se tebi, Zoranu i svima što već evo godinu danas smo zajedno. Ja moram da kažem da je modna agencija Baron, da ne kažem jedna od najboljih, bolje najbolja u Vojvodini. Pa eto tako je. Kad sam već rekla, jel da? I televizija Tisa se trudi da učestvuje na nekim lepim manifestacijama, da tu i tamo bude ponekad pokrovitelj, kao što je bila i za izbor male mis, ili kako smo je nazvali, male princeze, jel' tako? Jes, tako je, mis mala princeza Novog Sada. Ti ćeš nam doći u goste pa ćemo šire o tome pričati, pošto smo sve to zabeležili. A kaži mi, verovatno bi naše gledalce zanimalo, pošto si bio kod Saleta Filipovića gost, pa je onako baš izazvalo pažnju kod naših gledalaca. Ti radiš styling nekim poznatim ličnostima, grupama i tako. Hoćeš nam odati tajnu koje je u pitanju? Da, poznatim ličnostima i grupama. I drago mi je što su grupe i poznate ličnosti iz Novog Sada, iz Vojvodine, najlepše u Vojvodini i u Beogradu i Jugoslaviji. Hoćeš nam odati neka imena? Neću sada. Da ne odem ni ja. A nebitno, nemoj. Hvala ti, Mladene, želim da i dalje ostanemo prijatelji i da se družimo i u buduće. Naravno, hvala i tebi. Možeš sada da nastaviš da pljuckaš svoje piće, a mi ćemo da predstavimo Mačak Miša Band. Molim jedan aplauz. Evo, ovacije stižu. Mačak Miša Band. Pa šta reći više o vama? Je li ima nešto, Miša, što nismo rekli? Nismo rekli da od večeras Nataša peva sa nama. Nataša, naša pevaljka. Ali da otpevaš, na primjer, Ciganka se mala ili nešto. Ajde, molim, ajde, hoću da otpeva Nataša nešto. Ajde. Ne, ne, hvala lepa. Prošli put sam otpevala zato što ste insistirali, ali sada neću. Ipak ćete da pevate vi. Vi to bolje radite od mene, a vi, dragi gosti, uživajte. I dragi gledaoci, da vas ne zaboravimo, jel da? Ciganine. Stvarno. Silvana Armenolić. Ciganine, ti što sviraš, ti što moju dušu diraš, da li znaš za te moj dragi drugo voli, da li znaš da teške boli, da moj dragi drugo voli. Nekad sam bila ja sretna i voljena, dok druga žena nije moju ljubav uzela. Druga ga miluje, on za njom luduje, a moje srce usamljeno za njim voluje. Tvoja pesma kaže, kad me voliš, to me laže. Nek mi tvoja pesma kaže.
pesma kaže, kad se voliš to se laže, nekad sam bila ja, srećna i voljena, dok druga žena nije moju ljubav uzela. Druga ga miluje, on za njom luduje, al moje srce usamljeno za njim boluje. Ajde, kumije! Našu ljubav nismo krivi, mislila sam da ni sreće, da nikada proći neće. Mislila sam da ni sreće, da nikada proći neće. Neka sam bila ja, srećna i voljena, dok druga žena nije moju ljubav uzela. Druga ga miluje, on za njom luduje, a moje srce usamljeno za njim boluje. Dame i gospodo, sa posebnim zadovoljstvom želim da vam predstavim jednog gospodina čiju je briljantnu pevačku karijeru zaustavio sticaj okolnosti, pobednika mnogobrojnih festivala, Prvi glas Podrinja, Prvi glas Pocerine i Pocerja, mada je on pevao i terce koliko znam, potom Prvi glas Šabačkog proleća, još nekoliko puta je bio Prvi glas, a onda je pesmu Ti si žena mog života otpevao jednoj ženi i onda je ona rekla ili ćeš pevati to samo meni ili neće biti ništa i onda je ona odlučio da to peva samo njoj. Tako da je jedna blistava karijera zaustavljena, ali verujem da se nije pokajao. Gospodin Zoran Ćirić. Višeslav kao i uvek preteruje. Ja pored svega što znam u životu, znam poneku pesmu da otpevam i hoću sad da otpevam. Za sebe, za vas i za sve koji mene vole, koji ja volim i... Ma za sve vas, eto. I za onu zbog koje... I za onu zbog koje pobogu i nije postao pevač, već je peva svako večer pred spavanje. Sedim sam za sobom, u mislima kao da sam s tobom, kao da me grli ruka tvoja, ali to je samo želja moja, kao da me grli ruka tvoja, ali to je samo želja moja, ti si žena mog života. Našu pesmu noće sviraju, a ja krijem svoje suze, ja ih krijem, one padaju. Ti si žena mog života, našu pesmu noće sviraju, a ja krijem svoje suze, ja ih krijem, one padaju. U ruci
požutela slika na kojoj si napisala ti. Da se večno sećam tvoga lika, da li se noćas mene sećaš ti? Da li se večno sećaš moga lika, da li se noćas mene sećaš ti? Ti si žena mog života, našu pesmu noća sviraju, a ja krijem svoje suze, ja i krijem, one padaju. Ti si žena mog života, našu pesmu noća sviraju, a ja krijem svoje suze, ja i krijem, one padaju. I još sedim za stolom, oko mene srećni su svi. Ostao sam sam sa svojim bolom, ja sa bolom, a sa kim si ti? Ostao sam sam sa svojim bolom, ja sa bolom, a sa kim si ti? Ti si žena mog života, našu pesmu noća sviraju, ali ja krijem svoje suze, ja i krijem, one padaju. Ti si žena mog života, našu pesmu noća sviraju, a ja krijem svoje suze, ja i krijem, one padaju. Hvala puno. Ovo samo da se zna da smo raskrstili sa drskim stranim novčanicama i sa željom da... Muzičari, što da vam radim? Sa željom da dinar bude kao za vreme Laze Pačuva. Vraćamo se u budućnost. Verovali ili ne, stižemo polako i do samog kraja emisije. A verovali ili ne, je jedna od najpopularnijih i najgledanijih emisija na televiziji TISA i gospođica Izraela Molnar, kraće Ela, je ovde pored nas kao poslednji predstavnik emisija sa televizije TISA. Ela, dobrodošla i srećan ti rođendan. Ej, hvala ti, boli se nazva. Kaži, Ela, kakvi su tvoji utisci nakon ovih godinu dana prvih? Pa što se tiče televizije TISA, utisci su savršeni. Prvo moram da se zahvalim gospodinu Zoranu Ćiriću, što mi je on pružio šansu kao vlasnik televizije, zatim tebi kao urednici, naravno, i svima ostalim. Malim. Svima ostalim koji si ovde i svim gledalcima koji gledaju tu emisiju. Naravno, moram da se zahvalim Saletu Ćiriću, koji je inače velika podrška za sve to. I imam samo jednu poruku za sve gledalce. Da čujemo. Do sledeće emisije, verujte. Ili ne? Hvala, Ela. Mi nastavljamo dalje program. Dajem ti mikrofon. Evo. Sad smo se razmenili mikrofona. Miša Mačak Band nastavlja svoj show. Joj, mile, voli disco. Lepa prena za tri osobe. Malo selo zelenu, kraj Morave disko klub. Zove dragi svaki čas, hajmo mala u diskat, hajmo mala u diskat. Mile voli disko, disko, a ja kolo šuma disko, da budemo blisko, blisko, harmonika svira disko. Mile voli disko, disko, a ja kolo šuma disko, da budemo blisko, blisko, harmonika svira disko. Oh,
Disco moj mile, budi drug, zaboravi disco klub, pa me vodi luče belo, koji do sad na bocelo, koji do sad na bocelo. Mile voli disco, disco, a ja kolo šuma disco, da budemo blisko, blisko, harmonika svira disco. Mile voli disco, disco, a ja kolo šuma disco, da budemo blisko, blisko, harmonika svira disco. Ljubav malo mira, harmonika disco svira, harmonika disco svira. Hvala. Mile voli disco, disco, a ja kolo šuma disco, da budemo blisko, blisko, harmonika svira disco. Mile voli disco, disco, a ja kolo šuma disco, da budemo blisko, blisko, harmonika svira disco. Kraj. Kraj. Nataša. Mačak, Miša, bend. Nataša, peva. Da, ne, ne, pa, ne, neću da pevam. Ajmo jedan aplauz za Natašu, mora da otpeva jednu pesmu sa nama, mala. Moja mala. Pa kad je svira, ajde, mogu ja. Nema. Moja mala, nema mane. Hej! Ko nema tako lepe dragane. Moja mala, nema mane. Ko nema tako lepe dragane. To je bilo kraj. I ja mislim da bi sada, da bismo sada mogli da damo odjavu, ali verovatno se i naši gosti pitaju, a i naši gledaoci, gde nam je torta? Torta? Kakva torta? Kakva torta? Dobro, hvala svima koji su došli da uveličaju naše slavlje. Ovo je bio naš prvi rođendan, vidimo se, nadam se, i na sledećem. I ja ne znam šta bismo još rekli za kraj. Pa ne znam, nama je brzo prošlo ovo druženje sa vama i sa svim gostima u restoranu Jesenjin 2. Kao što je meni možda prošlo nekih desetak godina, to je poruka našim, u stvari, mlađim kolegama koje ste imali prilike da vidite večeras, eto malo samo, da se ne zavaravaju time, ovo je zaista opasna zaraza. Držat će vas dugo. Kako smo počeli, tako ćemo i da završimo, dame i gospodo. To je poruka za vas na kraju. Gru, ko to možda slika? Hoće li Košava? Gde poprati Košava ovaj deo? Da, ove, nabildovano, preterano. Pozdrav za Ćiru i za sve romantike koji mogu da nas čuju i vide. Odiseja, Kogo Band i Mačak zajedno. I da se zahvalimo i Goranu Vorgiću, čoveku koji je takođe veliki prijatelj televizije Tisa, svim kolegama i da i dalje budemo najbolji. Hvala vam! Udo slave i bogatstva, udo trona, od uvek je bio isti, od iskona. Udo pakla i ponora, udo trona, od uvek je bio isti, od iskona. Niko ne zna šta nas čeka,
dan šta nosi, svako juče ostavlja na dragu kosi, doba prošlo i buduće, priča i san, sve što si je i ne mora da zablista. Tako je kuna. Odiseja, odiseja, staza trnja ili staza orhideja, odiseja, odiseja, živo to je samo nova odiseja. Niko ne zna šta nas čeka, dan šta nosi, svako juče ostavlja nam tragu kosi, doba prošlo i buduće, priča ista, sve što sija i ne mora da zablista. Odiseja, odiseja, staza trnja ili staza orhideja, odiseja, odiseja, živo to je samo nova odiseja. Odiseja, odiseja, život to je samo nova odiseja.